Učešće na turniru je dobrovoljna donacija u iznosu od 200 dinara za muškarce i 100 dinara za žene. Sav prihod ide za pomoć socijalno ugroženoj porodici Smukov iz Dobrinaca. Ove godine zaista ljudi u Rumi već prepoznaju organizaciju Srbi za Srbi i projekat Trojka iz bloka, tako da očekujemo opet veliki broj sponzora koji je bio impresivan i prošle godine. Očekujemo opet da svi privrednici prepoznaju našu misiju, da podrže taj turnir i da jednostavno od opštine do malih privrednika svi stanu iza jedne ideje i da je odradimo isto uz Božju pomoć kao prošle godine uspešno. Ove godine pomažemo porodicu Smukov. To je porodica koja živi nadomak Rume, zaista teška priča. Pozivam ovom prilikom sve vaše gledalce da posete sajt srbizasrbe.org i da pročitaju priču o porodici Smukov, koja zaista nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Humanost, sport i zabava, tri su vrednosti projekta koji menja svet na bolje. Ruma je grad koji te vrednosti neguje i podržava. Rumljani su na Pikadu turniru prošle godine sakupili više od 14.000 dinara. U suštini, Trojka iz bloka je fantastičan projekat i jednostavno očekujem mnogo bolje. Potrudit ćemo se što više da i ove godine priučimo ljudi dobre volje, puno mladih, to je jako bitno, da pokažemo humanost, da pokažemo eto, da volimo naše komšije, naše prijatelje i da pomognemo jednostavno ljudima kojima je to potrebno. Pa mi smo inspirisani Trojkom iz bloka i odlučili smo da Pikado klub Harold se uključi ove godine, naravno, i to će biti tradicionalno. Sljedeće godine spremamo još nešto veće, da pokušemo da budemo pandanu Trojki. Mi kao Ruma smo se uključili pre par godina u taj tu akciju i znači svake godine ćemo se truditi da privučemo što više sponzora, što više ljudi dobre volje, jer nažalost situacija je takva da uvijek ima takvih ljudi kojima to treba pomoći, kojima je pomoć preko potrebna. Okupljamo se da se takmičimo, družimo i pomognemo onima kojima je najpotrebnije. Slogan je Pikado turnira u Rumi.